put. Novi Karlovci, Krčedin. Sveže izbetoniran. Hvala Marijanu Rističeviću što se izborio za ovaj put. Svaka mu čast. Bukvalno biciklom Sase, Krčedin 10-15 minuta. Mislim da ima oko 6 km. Malo vetar duva, inače bi brže došao. Mislim da sam došao za 10 minuta. Sase, Krčedin. Malo je uzbrdo kad se ide od Sasa prema Krčedinu, ali verujem da je dosta lakše kad se ide od Krčedina prema Sasama. Evo je prva nizbrdica. Inače do ovde je bukvalno sve uzbrdo se ide. Evo ovde sad nizbrdo. Bukvalno pred sam ulazak u Krčedin. Svaka čast. Kad sam dolazio sam putem iz Beške za Sase. Verujte mi, jedva sam došao. To je put, katastrofa. Trava pola metra, metar. Pred 15-20 godina kad sam dolazio, to je bilo, nije bilo trave uopšte na putu. Međutim, eto, ljudi su postavili njive, jedno više. Sve manje silazim sa ovog puta.
i počinje ovaj seoski put. Znači idu. To je to za ovaj put. Sve najbolje. Ćao!